I nekako se lagano nadovezujemo na narednu temu upravo pravim redosledom. Kada se bebe rode, onda dakle kreću one lepe uspavanke, roditelji pevaju, ali koliko je zapravo važna muzika i koliko klasična muzika može da utiče na razvoj dece i na njihove sposobnosti i na koji način treba da im se plasira, slušat ćemo u narednim minutima i predstaviti vam jedan interesantan projekat koji se zove Baby Artish, ako sam dobro pročitala, ispravit ću me Morija naravno redne gošće ako sam pogrešila i zapravo priča je o seriji koncerata namenjenih bebama i deci do 3 godine u prisustvu roditelja. Kako cijela ova priča izgleda, čućemo od naše naredne dve gošće, Neda Aleksić i Bojana Dadić sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošle. Hvala. Nedo, kako je nastala sama ideja za ovaj koncept, za ovu seriju koncerata i šta zapravo njima želite da poručite roditeljima? Pa ideja je nekako nastala kao neki logičan zaključak nekog našeg i višegodišnjeg rada i iskustva u pedagogiji, jer smo shvatili da deca ne dobijaju dovoljno sadržaja, kvalitetnih muzičkih sadržaja kroz medije i kroz tu neku najširu primjenu muzike. Tako da smo negde želeli i imali potrebu da i svoj neki taj izvođački staž također iskoristimo za najmlađe. Tako da smo došli na ideju da sastavimo jedan program pažljivo odabranih kompozicija koji će biti uživo sviran bebama i roditeljima i osmislili smo neke aktivnosti koje će pratiti tu muziku i koje će zapravo biti odgovor na tu muziku koja im se svira. Naravno, to nije ništa novo u nekoj svetskoj i evropskoj pedagogiji, to je nešto što već postoji, tako da smo imali negde i oslonac kako to sve treba da izgleda i kako da napravimo cijelu tu koncepciju. Jesu li koncerti već krenuli ili tek predstoje? Ne, koncerti su tek u planu. Mi sad trenutno radimo promociju, kampanju projekta. Koncerti su planirani od oktobra meseca da krenu. Tako da mi trenutno imamo jednu kampanju gde može da se glasa za naš projekat. Imamo jednu Facebook stranicu gde možete da pogledate šta sve to nudimo, da se informišete o nekim terminima i uopšte dokle je projekat stigao sa realizacijom. Bojana, koliko je i zbog čega klasična muzika i njeno plasiranje deci važna za decu, za njihov razvoj? Pa jako je bitno. Od najranijeg uzrasta kod dece se razvija sposobnost, odnosno brže razvijaju govor, pokrete, usvajaju ritam, mogu da osjete različite tonske visine, odnosno pa i tempo, da osjete šta je brže, šta je sporije, šta je više, šta je glasnije, šta je tiše. Dakle, mnogo bolje, mnogo je brži razvoj ukoliko se deci pušta muzika i ukoliko se vode na koncerte, ukoliko oni su muzički. I samo govorimo o klasičnoj muzici ili nije važna vrsta muzike? Pa prvenstveno klasična muzika, pa je ono što je možda od nekih tih najjednostavnijih ritmova, najjednostavnijih melodija. U početku pričamo o baš maloj deci, o bebama, ono što je njima prijemčivo, što mogu da spoznaju negde kao baš tako mali, pa onda sve komplikovaniji i komplikovaniji obrasci. Nedo, što možemo poručiti mladim roditeljima i onim manje mladim, ali svakako dakle mladim u pogledu toga da imaju decu do 3 godine? Šta dok ne čuju vaše izvođenje i dođu na vaše koncerte, šta mogu da čine kod kuće, šta mogu deci da puštaju, kada, u koje doba, na koji način? Ono što je najvažnije u celoj toj komunikaciji roditelja i dece, jeste da prvo dosta razgovaraju sa njima. Mislim, od tog najmlađeg uzrasta bebe i roditelji imaju specifičan način komunikacije. Oni imaju taj bebeći, da kažem, govor koji ima opet različite tonske visine, što opet upućuje na ovo dalje. Jako je važno da mame i tate se ne boje da pevaju svojoj deci. Nebitno je da li oni imaju najlepši glas na svetu ili ne, za dete nema veće radosti od toga da čuje svoje roditelje. Tako da nemojte da se stidite i da mislite da ne pevate lepo, pevajte svojoj deci i pričajte im. To je najbolja negde priprema, zato što muzika i govor se upućuju na istu adresu.
kod deteta. I oni su uslovljeni međusobno i međusobno povezani. Znači, dosta im pričati, dosta im pevati. Što se tiče izbora muzike, sad stvarno je sve dostupno, lako i preko YouTube-a i preko svih tih raznih mreža koje imaju sad i samo audio sadržaj, da nije sa videom. I dosta toga ima po samom nazivu da se pretraži po YouTube-u. E sad, svaki roditelj najbolje zna tempo svoje bebe. Ujutru kada se probude, treba da budu neke jednostavnije melodije koje su vedre, koje su negde za početak dana. Isto ono što bi i oni slušali, ali u nekoj jednostavnijoj varijanti. Sad za period igranja, opet ja bih uvek preporučila Mozarta. To je negde i po istraživanjima dokazano da jako blagotvorno utiče na razvoj dečijeg mozga. I pred samo spavanje, naravno uspavanke, to su neke lagane melodije koje to usporavaju i rad srca i negde disanja i umiruju, tako da eto, nešto što je, samo pratite ono što je prirodno. Zbog čega su koncerti namenjeni za decu do 3 godine samo? Zato što posle 3. godine deca već mogu jako lepo da interaktivno učestvuju, da se formiraju grupe gde može da se radi dalje sa njima. Znači, mi smo planirali 2 neke grupe, do godinu dana i od godinu dana do 3. godine. Ne možemo da stavimo zajedno ta dva uzrasta jer imaju različite potrebe, oni se nekako tada ubrzano razvijaju. Upravo zato, do prve godine to su, da kažem, pasivni, po znacima navoda, koncerti gde mi roditeljima pružamo neki edukativni materijal, šta oni sa njima da rade, na koji način, to što si upravo pomenula, kada, šta da im se pusti, šta su neki instrumentići koji oni mogu da koriste sa decom. Već posle prve godine oni mogu da istovremeno i drže neku igračku ili neki instrumentić i da slušaju, tako da su više interaktivni posle koncerta do 3. godine. I jako je lepo kad su oni svi zajedno tu, jako je lepa i slika za videti i situacija za doživeti, kako se oni međusobno druže i razmenjuju ta svoja prva muzička iskustva. I pre nego što čujemo jednu divnu uspavanku, tako, koju ste nam pripremili, samo možda dakle to pitanje za obe, da negde malo usmerimo i ovo starije stanovništvo, da klasična muzika ne ujeda, šta više, da je vrlo blagotvorna i za odrasle ljude, dakle postoje određeni psihološki momenti i efekti koji takođe pogoduju odraslima, ćemo prvo Bojana pa onda. Tako je, pa rađeno su istraživanje, čitala sam, postoje određeni kompozitori koji se slušaju za, na primer, glavobolju, za visok pritisak ili tako neke slične stvari, tako da sigurno da klasična muzika dosta toga može da pomogne. Ljudi imaju utisak da je to nešto sad preozbiljno, da možda nije toliko ni dostupno. Da. Ali tu je, YouTube radi sve. Da, ne samo YouTube. Samo treba imati osjećaj prosto. I želju probati, možda vam svi dopadne. Da. Pa i ne samo to, nego prosto jako malo prostora postoji i generalno u medijima za razne najave. Mislim, mi ćemo pomenuti samo eto u galerijama, u centru grada, u Progresu, u Sanu i ostalima, gde se koncerti održavaju besplatno i gde mogu programi uvek da se vide i da budu dostupni. Uvek, da ne pominjem sve druge koncertne sale. Tako da treba malo potražiti, nije tako lako dostupno i to je takođe jedna od, da kažem, mana zašto ne dospeva klasična muzika do slušalaca. Dobro, u narednih 50 sekundi će svakako doprati do naših gledalaca i slušalaca. Slušamo jednu divnu uspavanku za sam kraj našeg razgovora i puno sreće u promociji dalje ovog projekta i dakle da što više beba sluša klasičnu muziku. Hvala puno. Thank you.
Čarobno. Hvala vam puno. Puštajte svojim najmlađima klasičnu muziku.